Dunja, dobro jutro, čujemo se odlično, veze funkcionišu, dobro jutro tebi i svim našim gledocima. Kao što si rekla, u velikoj sali smo Skupštine grada, gde za nešto više od 60 minuta počinje sednica lokalnog parlamenta, poslednju u ovoj godini. Eto, kalendarski, sutra je dan grada, sutra je 28. decembar, ali se pogodilo tako i danas će biti održana poslednja radna sednica, večeras i svečana akademija. To je povod što razgovaramo sa Milanom Popovićem, predsednikom Skupštine. Hvala što govorite za naš program. Hvala na pozivu. Vidim da je ovde sve spremno, dnevni red na stolovima, orniste, iako je onako već svečarska atmosfera, i danas će biti razmatrane neke važne tačke. Ajmo najpre da krenemo od ove sednice. Pa kao i svaki put na kraju godine mi imamo taj deo koji mi zovemo kao svečano, radni, radno svečani i tako dalje. Međutim, po meni je on totalno radni i mi održavamo danas sednicu kao i svaku sednicu u prethodnom delu, a taj drugi deo, to je svečani deo, on se održava normalno u domu vojske i to je ono što svake godine mi priređujemo i dolaze nam gosti sa strane. Danas, pre podne na samoj sednici, bit će održana negde oko prilike 7 tačaka dnevnog reda. Donose se programi i planovi javnih preduzeća, ustanova, zatim će biti početak, odnosno odluka o pristupanju izradi plana za Zavojsko jezero, prostornog plana, i još neke imovinska pitanja i tako dalje. Znači sve ono što je redovno, ono sve što treba da uradimo da ne bi imali neke smetnje u januaru mesecu, znači da bi mogli normalno da funkcionišemo. To je, da li će biti dopune dnevnog reda, ja u ovom trenutku kažem biće. Neću da ih iznosim sad jer pitanje dopuna dnevnog reda dok se ne usvoji nije dopuna, tako da imamo otprilike 5 zahteva za dopunu dnevnog reda, mada su one već te tačke prolazile kroz Skupštinu i nadam se neka odbornici odluče na kraju da li će da prihvate to ili neće da prihvate. Znači, imamo danas jedan radni deo kao i svaki put. Na izmaku smo ove 2019. godine, pa eto, da čujemo neku vašu ocenu za razliku od drugih gradova. Čini mi se da je ovde sve funkcionisalo kako treba, mnogo tih sednica, mnogo tačaka na dnevnom redu, radilo se. Pa mogu ja da se sa vama solidarišim, da kažem, radilo se i rade se i ovog trenutka, iako je decembar mesec. Za svu sreću, evo, ta klima koja nam odgovara za izvođenje radova upravo i danas i juče i možda i sutra, bit će završetak nekih asfaltiranja i tako dalje. Znači, vreme nas je poslužilo i zato toliko i vremenski i radimo. Urađeno je mnogo. Ja, kad bi sad se vratio nazad i kad bih hteo da kažem sve što je urađeno, ja to ne bih znao sigurno, jer mnogo je toga urađeno za 4 godine. A nadam se da će biti i u budući, jer za naredni period već imamo projekte koji su i kapitalni i normalno onih malo manjih, ali najviše imamo kapitalnih objekata kao što će biti bazen, kao što će biti starački dom, kao što će biti prečistači otpadnih voda i tako dalje i tako dalje. Za nama je ostalo mnogo toga urađeno. Ja sam onaj koji ne vidi ili onaj koji ne želi da vidi, taj ima da kaže ništa nije urađeno. Najviše su ocenjivači svega toga naši ljudi koji su po 2-3 meseca odsutni iz Pirota i kad dođu kažu ja ovo je već neka promena, već je nešto još urađeno, još je nešto dodato u ovome gradu za neko poboljšanje. Mislim da to treba svi da shvate, pa verovatno će i takvu ocenu i kad budu izbori oceniti, pa nadam se da ćemo i dalje trajati. Vi uvek za kraj godine napravite neku interesantnu matematiku, koliko zasedanja, koliko je tačaka bilo na dnevnom redu ili je to nemoguće reći? Tačaka je bilo, ajde ja da se izrazim narodski vagon, tačaka tu po 20 tačaka, 15, 10 i tako dalje. Te tačke nisu na kraju brojčano ni važne, ali po meni je vrlo interesantno papira koliko je otišlo, negde preko 4 tone papira, sad vi možda zamislite koja je to količina,
koliko to samo košta i tako dalje. Međutim, probali smo nešto da elektronskim putem da dostavljamo CD ili ne znam nešto tako. Međutim, mi dostavimo i to baš oni koji su bili najviše galamđije, zainteresovani da se u tom obliku dava, onda su došli da traže, pa meni treba, kaže, i u pisane forme. Pa onda duplo. Tako da, bilo je svega i svačega, ali što je mnogo, mnogo, pokušat ćemo, ako bude sve, ako prođemo ovaj period na izborima, da to ovde u samoj sali osavremenimo, da nešto po principu Skupštine Srbije uradimo da bi svaki odbornik kad dođe ovde imao mogućnost da na neki elektronski način i da glasa i da ima materijal i tako dalje. Uglavnom sam ja pratio te sednice, pa eto, vrtim film uz neke sitne incidente. Pretpostavljam da možete biti zadovoljni kakav je bio i nivo tih sednica i ponašanje i opozicionih, naravno, i vaših odbornika. Čini me se da Pirotu odskaču odnosno na druge gradove. Pa generalno gledano, mislim, mi moramo svi biti zadovoljni kad izuzmemo nekih par stvari, par incidenata u tom nekom periodu. Zašto su to uradili? Mislim da su oni sami kajali, ali dobro, urađeno je i sad o tome možda pričamo. To su uradili oni koji su napravili neke grupe građana i sad žele da privuku neku pažnju građana, da su oni družebrižnici ovoga grada i da samo oni žele najbolje ovome gradu. Mislim da su pogrešili. Izbori su ti koji će reći šta i ko je koliko zaslužio i ko koliko može da pruži u budućnosti. Ja uvek kažem, ovo što je bilo, bilo je, iza nas je sve. To sve stoji. Da li smo sve svađali, da li smo nešto uradili, uradili smo, ali sad treba u budućnosti gledati šta će ko da uradi. Ja nalazit ću uvek zamerku bilo koje stranci na lokalnim izborima kad nosioc liste bude recimo neko iz Beograda koji nikada nije možda ni došao u Pirot, a ne da stave onoga čoveka gde Piroćanci normalno očekuju od njega da on kaže neki program, da on kaže šta će se uraditi u ovome Pirotu i tako dalje. Ne znam zašto se kriju uvek iza nekoga, to nije dobro. Po meni, ranije smo pravili one okrugle stolove, pa smo čuli raznorazne debate, mišljenja i tako dalje, i narod se na neki način opredeljivo kroz same te emisije i mislim da je to dobro i trebalo bi ponovo tako nešto organizovati. Jer imate ljude koji će sigurno da izađu, da kažem, na neku vrstu megdana, okrugla stola, koji stvarno ne znaju ni zašto su tamo, a imali smo takvi slučajeva, i ljude koji su stvarno upoznati maksimalno i koji su pružili maksimalno ovom gradu. I evo za kraj ovog razgovora da nam priliku, Dan grada, večeras svečana akademija, da pozovemo ljude, da prate i direktni prenos na našoj televiziji i možda pre roka čestitka i za novu godinu. Pa meni će biti drago da, a i nadam se da će da naši građani, obično oni to prate, pošto televizije prenose direktno to i imaće mogućnosti kroz program televizije kući da prate. Nadam se da će biti to jedan lep program, već sad tu se traži neka karta više radi svih tih događaja koje će biti večeras. I ja jedino što mogu da poželim svim našim građanima, to što ste rekli pre roka, ali nikad nije loše unapred reći, da imaju puno zdravlja, puno sreće, a sami sebi nek urede život onako kako oni misle da treba da žive. Ovo je bilo zaista lepo. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, dunja toliko, ovde se već priprema sednica, počinje u 10 sati, toliko za ovo uključenje iz Skupštine grada.